Dobrodošli na božićni market u Erfurtu. Idemo da vidimo čega sve ovde ima. Ali pre nego što vas odvedem na glavni božićni trg u Erfurtu, hajde da zajedno obiđemo i neke druge delove centra. Ovaj obilazak započinjemo baš ovde na jednom od manjih trgova na kojima su postavljeni štandovi sa hranom i pićem. U centru grada trenutno vlada prava praznična atmosfera, ne održava se samo jedan, već nekoliko božićnih marketa. Ulice su prepune ljudi, kroz gužvu se jedva prolazi, ali izgleda da to nikome ne smeta. Naprotiv, svi su nekako posebno dobro raspoloženi. Ovo je sve samo neobična ulica u Erfurtu. U pitanju je ulica koja zapravo prolazi preko najdužeg kamenog mosta u Evropi, na kome se zapravo nalaze kuće u kojima ljudi žive. U ovom gornjem delu nalaze se stanovi. Ja ne znam stvarno koliko je ovo staro, ali zaista je autentično i prelepo izgleda. Puno je malih nekih prodavnica sa, rekla bih, ručnim radovima, rukotvorinama. Ovde je uvek gužva kad god da dođete, a tamo na početku ulice nalazi se verovatno najbolji sladoled u Erfurtu, s obzirom da je svaki put kada ja dođem tu gužva. Jako mi je zaista teško da snimam, moram da gledam i gde idem i da nekog ne udarim. Erfurt je stvarno prelep grad i savjetujem svakome ko može da dođe da ga poseti. Ima oko 300.000 stanovnika i to je najveći grad u pokrajini Thüringen. Idemo dalje. Dolazimo do još jednog trga. Ubrzo ćemo biti tu, pa da vam pokažem šta ima ovde. A na kraju ove ulice, u stvari ubrzo, dolazimo do jednog zanimljivog restorana. Po čemu je zanimljiv, saznaćete uskoro. I to je taj čuveni restoran Pavarotti. A zašto je on tako poseban? Ja ću ga sad izreklamirati zato što ovde rade naši ljudi iz Bosne. Ja ih ovim putem puno pozdravljam. Ukoliko budu gledali ovaj video, mi dođemo s vremena na vreme ovde. Hrana je preukusna, a domaćini još bolji. A ovo je pogled koji možete da vidite ukoliko sednete u restoran Pavarotti. Još jedan od trgova u Erfurtu na kojem postoje mnogobrojni štandovi sa hranom, pićem i ostalim zanimljivim poslasticama. Svi ovi ljudi koje vidite ispred mene kreću se ka božićnom marketu u Erfurtu. Za par minuta ćemo biti tamo, pa ću da vam pokažem kako to izgleda. Izgleda i tramvaj ima problem sa prolaskom kroz ulicu. I dobrodošli na Erfurtski božićni sajam koji se nalazi na placu Dom. Ono po čemu je posebno ovaj sajam poznat jeste činjenica da se u pozadini nalaze dve crkve, odnosno jedna katedrala i crkva, i važi za jedan od najlepših božićnih marketa u Nemačkoj. E sad, onaj tamo točak je za mene jedan veliki izazov s obzirom da se ja bojim visine, ali bilo bi zaista fantastično uhvatiti od gore pogled na ovaj božićni market, tako da možda ću se usuditi, ali vidjet ćemo. Ovi neki opojni mirisi raznoraznih kolača, slatkiša me totalno dekoncentrišu u snimanju.
Kako su ove kućice zanimljive. Svaka je na svoj način posebna i originalna. Evo ovdje konkretno prodaju se bomboni. U jednoj od ovih radnji mogu da se kupe i novogodišnji ukrasi. Teško je prići ovim štandovima zato što zaista ima puno ljudi. Ko nije poneo kapu i rukavice, može da kupi. Imaju veliki izbor ovdje. Vrlo zanimljive sveće na ovom štandu, moram priznati. Ko voli palačinke? Iako se lično bojim visine, odlučila sam da se provozam na ovom točku prvi put u životu i da vidimo kako izgleda božićni market u Erfurtu od gore. Sorry. Hallo, eine Karte für mich und für Kind. Wie viel? 10 Euro. 10, bitte schön. Cena karte, vožnja, dakle, je 5 eura po osobi. Za dete 5 eura i za mene 5 eura. Vidimo se gore. Čekamo svi kao na aerodromu. Prolazimo kroz trake. Pogledajte vi gužvu. Iskreno da vam kažem, malo sam se unervozila. Ne volim baš nešto ove sprave i ringišpile, ali dobro. Ja mislim da će vrediti. Koliko mogu da primetim, postoje otvorene i zatvorene kabine. Ja bih iskreno voljela ovu zatvorenu, ali vidjet ćemo. Gužva je velika, tako da nećemo baš moći da biramo, ali šta da se radi? Šta je tu je? Čekamo i dalje red. Vidjet ćemo koliko ćemo dugo čekati. Mi smo sljedeći na redu. Jao, ljudi, krećemo. Ja mislim da ću umre. I evo nas, idemo gore. Ja ne smijem da se okrenem, da budem... Ne, machen das nicht, bitte. Ich habe Angst. Nein, ich habe Angst. Wirklich. Jo, ljudi moji, znači, ovo je prvi zadnji put da mogu sad bih rekla ovom čovjeku da me spusti dole isti moment. Jako se bojim. Dakle, kada budem snimala video o Erfurtu, snimat ću ovakve snimke samo dronom, znači nikada više. Ljudi moji, ko se boji, zaista ne treba da ide. Kako će ova slika da ispadne, ja sam umrla od straha. Noge mi drhte. Pretpostavljam da sve izgleda jako lepo. Pišite u komentarima da li ste se nekad vozili na ovom točku. Meni je ovo prvi i zadnji put, svečano obećavam ovako pred kamerama. Da li se ti bojiš? Šta kažeš? Hladno ti, imaš tu dekicu pored. Eto pored sad. Im ist kalt. Ja. Koliko ljudi ima, pogledajte vi samo ovo. Baš jako puno ljudi ima. Ja mislim da nam je ovo treći put da se penjemo gore. Ja, noch schnell. Schluss. Er wollte das machen, nicht ich. Wow. Jovane, wie gefällt dir? Ali izgleda lepo, moram priznati. Vorbei? Und du mal wieder raus? I preživjela sam ovu vožnju. To mi je bila prva i posljednja. Čus! Evo, čuju se i zvona iz katedrale. Idemo nešto da jedemo. Erfurt se nalazi u Tiringenu, a Tiringen je ponosan na svoju tirinšku kobasicu. Ja ću uzeti jednu, pošto sam jako gladna. Ko nije probao, preporučujem, meni se nije svidjela kada sam došla u Njemačku, ali sada je rado jedem. Jako ukusna.
Na ovom štandu možete da kupite ručno pravljenu čokoladu iz jedne od onih tamo prodavnica na onom mostu Kremerbruke o kome sam vam pričala, dakle u onoj ulici maloj i simpatičnoj. Da vidimo šta ima sve ovde. Ima ovde dosta stvari za decu, pa tako mogu i oni da uživaju. Dakle, vožnja jednim ovakvim vozićem košta 3 eura. Ono što me interesuje jeste šta se vama najviše dopada na ovakvim božićnim marketima i da li mislite da su božićni marketi na zapadu bolje nego kod nas? Lagano se približavamo kraju ove ture. Nadam se da sam vam bar malo dočarala atmosferu sa Erfurtskog božićnog marketa. A ukoliko planirate da posećujete ovakve manifestacije, moj savjet je da obavezno stavite ovo mesto na listu. To bi bilo to, ljudi moji. Ukoliko vam se svideo video, lajkujte, pretplatite se na kanal i u komentaru napišite koji je vama omiljeni božićni market. Vidimo se u nekom narednom videu, a do tada srećni vam praznici i sve najbolje u novoj godini. Pozdrav iz Erfurta!